Kratak je život naš, braćo, u ovom svetu. Kratak Isuviše. A iza ovog života večnost. Tvoja i moja večnost. Večni život. Moj i tvoj. Radi toga smo mi stvoreni. Ne samo za 20, 30 i 40 godina da se valjamo u zemaljskom blatu, nego da u tom blatu svučemo nebeski biser, da nađemo biser, da nađemo Hrista, jedinog spasitelja od greha i smrti. I da za njim idemo u ovom svetu i da sa verom i nadom počnemo još ovde na zemlji taj život večni u Gospodu Hristu. Ta vera, vera Hristova unosi u tvoju dušu večnu istinu. Kada ti uneseš večnu istinu, Hristovu istinu u svoju dušu, ti već postaješ besmrtan i večan. Nikakva smrt nema više vlasti nad tobom. Nikakav đavo ne može ti ukrasti ono što ti je Bog dao, ako ti ne dopustiš. Ali ako si nehatan, ako si nemaran, ako ti ne gledaš gde obrađuješ svoju dušu, ako smatraš svoj život prolaznim, da jedemo i pijemo i da ćemo sutra umreti, teško tebi. Kada duša izađe iz tela, kada progleda ono pred njom, večni život, nebesko carstvo puno anđela, a oko tebe grešne duše, puno crnih demone. Tada biće dockan, sve će biti dockan. Tada ako si ostao u gresima nepokajan, ako si ostao u nepokajanim gresima, tada će demoni dograbiti tvoju dušu i odvesti u carstvo tame. U carstvo zla i greha kojim si živeo ovde na zemlji. To je prirodno. Da se razumemo, ko čini greh i voli greh i ostaje stalno u grehu i ne kaje se zbog greha, njemu se i daje carstvo greh, pakao. A tamo je večne muke. Tamo tek čovek vidi ko je. Šta sam radio sa svojim životom na zemlji, sa svojim telom na zemlji? Šta sam radio sa svojom dušom? Evo šta sam zaradio.